Koncept Beogradskog manifesta jeste upravo poziv na manifestacije koje se održavaju u gradovima i opštinama širom Srbije. Turistička organizacija Babušnice je predstavila svoju ponudu potencijalnim turistima u Beogradu. Tu je prevashodno Ruj, tu je Vurdijada, tu su... To je kalendar naših manifestacija i naših aktivnosti, tu su naši bazeni, Uh, tu su naše planine, sve ono što prezentujemo i na sajmu uh, turizma, tu je bila i gastro ponuda, uh, imali smo tamo i banicu i proju i uh, vurdu i da se proba malo i domaće rakije, uh, tako da je jedna lepa prezentacija. Mogu da kažem da je ovo naše prvo uh, prvo pojavljivanje na manifest do, zbog financijskih sredstava do sada nismo učestvovali ove godine zahvaljujući razumevanju lokalne samouprave odvene su uh, značajna sredstva da se, da se uzme jedan skroman štan mogu da kažem i najskromniji tamo i da se prvi put pojavimo na manifestu. Kupališna sezona na bazenu u Babušnici počinje u četvrtak ili petak, 14. ili 15. juna. Prva tri dana kupališne sezone posetioci će moći besplatno da koriste bazen. Možemo da kažemo da je razlika za posetioce koji dolaze, da je razlika u ulazu, ulazi sad 120 dinara, nije 100 dinara, to je jedino poskupljenje koje se desila, jedina promjena cjenovnika na na samom kupališnom kompleksu a to je prva promena od kada je kupališni kompleks o, otvoren tako da je to minimalno neko poskupljenje za dnevni ulaz tako da mislim da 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 i opet nije skup opet smo najeftiniji sigurno i u regionu možda čak i u Srbiji a, prošle godine oko 30.000, nešto malo ispod 30.000 kupača sa kupljenom dnevnom ulaznicom, a sa decom koje ne plaćaju ulaz i primili smo preko 40.000 posetioca. Ja se nadam dobrom vremenu i da će ove godine taj broj biti, biti premašen. Mesečna karta iznosi 1500 dinara, sezonska karta je 2500 dinara. Dnevno iznajmljivanje suncobrana je 120 dinara, a ležaljke 200 dinara. Za decu do 8 godina ulaz na bazen je besplatan uz obavezno prisustvo pratioca. Prodaja mesečnih i sezonskih karata je na ulazu kupališnog kompleksa ili u prostorijama turističke organizacije Babušnice.